Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo računalne algebarske izraze. Pošto u ovom izrazu imamo operacije množenja i deljenja, rastavljat ćemo na činioce, naravno tamo gde može, i menioce i brojoce. Kod ovog prvog imamo x na kvadrat plus 4x plus 4. Dakle, ovo mogu da zapišem kao kvadrat binoma, odnosno kao x plus 2, pa sve na kvadrat. Dakle, prvi na kvadrat je bio x na kvadrat, zatim imamo plus dvostruki puta prvi puta drugi, što je 2 puta 2 puta x, što je 4x, i 2 na kvadrat je 4, tako da ovo zaista jeste kvadrat binoma. Pa idemo kroz x puta. Otvorimo ovu veliku zagradu. Ovo nije kvadrat binoma, da jeste, to bi bilo 4x, ne bi bilo 2x, tako da ovo ne mogu da rastavim, pa ću samo da ga prepišem. Pa imamo kroz x plus 2 puta 3x, tako ostavljamo, a dole imamo x na treći minus 8, što je u stvari x na treći minus 2 na treći, što je u stvari razlika kubova. Pa to zapisujemo kao x minus 2 puta, otvorimo zagradu, prvi na kvadrat, x na kvadrat, pa imamo plus prvi puta drugi, 2 puta x, i plus drugi na kvadrat, što je 2 na kvadrat, odnosno 4. Zatvorimo jednu zagradu, zatvorimo drugu. Ovo podeljeno ćemo svakako kasnije pisati kao puta, pa možemo i odma, a ovaj razlomak samo okrenemo. Dole pišemo x plus 2, a ovo 3x minus 6 možemo da rastavimo tako što trojku izvučimo ispred zagrade, pa nam ovde ostane x minus 2. I ovo će dalje biti jednako. Sad sazirom da je ovo samo množenje trenutno, dakle ove zagrade nam uopšte i nisu potrebne, tako da možemo i da ih se otarasimo usput. E, vidite da ovo 2 je isto, pa ta 2 mogu i da skrati. A ukoliko volite da koristite zagrade do kraja, onda dakle samo ovako napišete puta, pa ovo pomnožite, pošto ovde ništa nije ostalo, gore ostane 3x, a dole ostane x plus 2 puta x minus 2. A da kažem da zagrada uopšte nije potrebna. Puta 3 puta x minus 2 kroz x plus 2 daje jednako. Sad ovo x i ovo x se skrati, x plus 2 jedno će se skratiti sa ovim, pa mi je ostalo samo x plus 2. Ovdje imamo puta 3 mi je ostalo, kroz, ovdje je ostalo samo x minus 2. Pa imamo puta 3 puta x minus 2, pa kroz x plus 2. X minus 2, x minus 2 se skrati, x plus 2, x plus 2 se skrati, ostalo je 3 puta 3, a to je jednako 9. Trebalo bi da napišemo ovde i uslove, a kad pogledamo ove imenioce, imali smo dakle samo x, dakle x ne sme da bude jednako nuli, zatim imali smo da x plus 2 ne sme da bude jednako nuli, odnosno x ne sme da bude minus 2, i x minus 2 ne sme da bude jednako nuli, odnosno x ne sme da bude jednako 2, dakle ovo je uslov za ovo rešenje koje smo dobili. Idemo na drugi primer. Ovde sad imamo i operacije oduzimanja i sabiranja, tako da vodimo računa o redosledu operacija. Množenje ima prednost, pa ćemo ovde prvo pomnožiti ova dva. Dakle, jednako, gore će biti x, y, a dole će biti, ovde imamo razliku kvadrata, dakle x plus y, y minus x, ovo će biti, posmatramo tamo gde je minus uvek, y na kvadrat minus x na kvadrat. E sad, pošto ćemo kasnije oduzimati, a mi znamo da oduzimanje nam trebaju dakle isti imenioci, ja ću ovde da izvučem minus ispred zagrade, pa će ovo biti y na kvadrat minus x na kvadrat. A ovaj minus i ovaj minus će dati plus, pa mi ovde stoji sada plus 2xy kroz y na kvadrat minus x na kvadrat. Dakle, ovo radimo kada hoćemo da imamo iste ove imenioce.
Dakle, kada je to moguće, izvučete minus, ovo stavite u zagradi, promeni se znak, a ovaj minus ispred, naravno sa ovim znakom ispred, dakle, promenit će se, u ovom slučaju bio minus, pa je plus, da je bilo plus, bilo bi minus, dakle, zavisi od toga šta je ispred. Zatvorimo zagradu, imamo podeljeno, a sad, ovdje imamo minus, sad imamo plus, ovo bi trebalo sve da saberemo, ovo možemo staviti pod jedno, pa ovdje ovako da proširim sa x plus y. Dakle, ovo je kao kroz 1 i onda imamo, dakle, imat ćemo gore kad pomnožimo sa x plus y, imat ćemo x plus y na kvadrat kroz x plus y minus 4xy kroz ovdje x plus y prepisujemo da je jednako. Dakle, isti su imenioci, prepisujemo sve pod jednu razlomačku crtu, a gore imamo xy plus 2xy, to je 3xy. Pa imamo podeljeno također i ovdje jedna razlomačka crta x plus y. Ovdje gore ćemo sada uraditi ovaj kvadrat binoma, pa imamo x na kvadrat, dakle bit će plus 2xy plus y na kvadrat minus 4xy. S obzirom da ovdje nemam šta, samo ću prepisati 3xy kroz y na kvadrat minus x, pa stavljamo puta. Gore će sada biti x plus y, a dole ćemo imati, dakle x na kvadrat prepisujemo, 2xy minus 4xy. Y je minus 2xy i imamo plus y na kvadrat da je jednako. S obzirom da je ovo ovdje u stvari y minus x puta y plus x, dakle ova dva će se skratiti, pa mi ostane dole samo y minus x, dakle 3xy kroz y minus x puta, ovdje je 1 kroz. Kada ovo pogledate, dakle, svejedno ovo može da stoji i ispred, pa će to biti u stvari, možemo to zapisati kao y minus x pa sve na kvadrat. Može i kao x minus y pa sve na kvadrat. Dakle, potpuno svejedno zato što imamo ovo na kvadrat. I ovo će dalje biti jednako. Dakle, ono što sam ja dobila je 3xy kroz y minus x, pa ovo će biti na treći. I to će biti naše konačno rješenje. I sad samo da napišemo uslov. Dakle, imamo da, y minus x ne sme da bude jednako nuli, odnosno odavde imamo da y, odnosno možemo pisati x ne sme da bude jednako y i isto tako smo imali da y plus x ne sme da bude jednako nuli, odnosno x ne sme da bude minus y. I to je uslov za ovo rješenje. To je sve za ovaj video. Pozdrav!